I ćao svima ljudi, Stefan i Vrosode. Danas ćemo da igramo yoga challenge. Znači imat ćemo 5, pa da ne dužimo više, hajde da počnemo. Prva će biti... Vi ćete to vidjeti na... Na ekranu. Na ekran. Znači prvo je to. Znači ja moram stati. Ti moraš. Allah! Allah še će vam sa... Allah, ajde ti. Ja sam ovako. Allah, ja iza guiste. A, da, ajde. A ti prvo. Ne. Nego? Ti moraš vam, meni tu stavit noge. Ode. Da, ne, jesi glup, ko kurac. Aj, dobro, ajde. Dobro. Ne, vam. Ljudi, failovali smo challenge, nema veze, idemo dalje. Sad je to, a to je lako, ok. To je lako, biti. Mama će biti na ekran. Na ekran, da ćemo biti na ekran. Ajde. Ja znači ovdje i sad... Da. Ali to ti biti na ekran. Dobro. Ok, vrst, idemo na... Allah! Ajde, vama će biti na ekranu to. Ajde. Ok, ovo će biti teška slika. Allah! Smrdim noge. Allah! Allah, ali ja ti neću vidjeti, znači... Ajde, jesmo dani. Jesmo. Ok, idemo na sljedeću. To, znači... Allah! Znači, ljudi, sljedeće nam je... Oh my god! Vama će biti na ekranu. Allah! Ajde ti tako stani. Kako? Ako možeš. Stavim tako ruke. Ajde. Ko ja? Ti, da. Allah! Ajde. Allah! Jo, ja sam moram se prebaciti. Kako to bo? Allah! Allah še će vrata. Allah! Allah! Ok, ovo nećemo pomoći. Ljudi, on poljubio sam Urošov šupak. Allah! Slušajte. Ovo je do tada nemoguće. Lajkujte video, subscribe. Ne. Slušajte, ljudi. Ako želite da ja... Ako želite da igramo neku igricu, na primjer, neku horor, slobodno nam napišite u komentarima, lajkujte video, šerujte, subscribeujte. I dobijte me na Instagram točke. Da dođemo do 10 subscribera. Ako vam se svidio, nadam se da vam se video svidio. Ćao!